Poštovanje, dragi gledalci. Kako je? Nadam se da ste ok i da se ne uzbuđujete previše. Danas ćemo da govorimo o tome da li je dobro uzbuđivati se previše ili ne. Kad je to dobro, a kad nije. Verovatno mnogi od vas, ili da kažem ogromna većina, se svakodnevno uzbuđuje oko mnogih stvari. Kad kažem uzbuđuje, ajde da definišemo šta znači uzbuđivanje. To znači izlaženje iz nekih normalnih okvira. Znači svaki dan kako živite, bukvalno znači kakav vam je puls, kakav vam je pritisak, znate neku normalu. Ako to izađe iz normale, znači da ste se zbog nečega uzbudili. Znači da izlazite iz te normale. A uzbuđivanje u stvari stimuliše povećan puls, povećan pritisak, uglavnom. Da vidimo da li je to dobro za zdravlje ili nije. Generalno nije dobro za zdravlje. U velikoj većini slučajeva nije dobro za zdravlje. U stvari nije dobro za zdravlje uopšte. Skoro nikakvo uzbuđivanje nije dobro za zdravlje. Bilo to pozitivno ili negativno. Sad će mnogi od vas da kažu, pa čekaj, ako se radujemo, ako je nešto veselo, pozitivno, slažem se. To što se vi radujete za nešto, to je neka dobra vest, nešto se pozitivno, nešto lepo se dogodilo, možda ste zaradili neke pare ili ste dobili na lutriji, recimo, to samo po sebi je nešto dobro. Ali to što se uzbuđujete, to nije dobro. Znači, bez obzira na razlog uzbuđivanja, uzbuđivanje nije dobro, rezultanta je ista. Vi izlazite iz tih nekih normalnih okvira. Šta se dešava u organizmu? Zašto to nije dobro? Kao što rekoh, vrši se pritisak na krvne sudove. Povećani krvni pritisak, znači vrši pritisak na zidove krvnih sudova i često smo svedoci kad se ljudi previše uzbude dobiju ili šlog ili infarkt. I ako ne dobiju, svaki nagli skok pritiska nije dobar, jer vrši taj pritisak na krvne sudove, vrši jednom, drugi put, treći put, 50. put, 51. put ili 151. put, zidovi će popustiti, naprsnuće, krv možda se izlije i to vam je ili moždani udar ili šlog ili šta ja znam, neki ozbiljni poremećaj, odnosno bolest, odnosno fatalno stanje možda bude. Tako da po svaku cenu treba izbjegavati neka uzbuđenja. Bilo pozitivno, bilo negativno. Sad, postavlja se pitanje kako to da postignemo. Ali prvo da odgovorim na pitanje kad je dobro se uzbuditi oko nečega. Dobro se uzbuditi oko nečega kad dolazi nešto, neka opasnost, što preti da bude pogubnije nego posljedice ako se uzbudimo. Recimo sad vidimo divlju zver kako nam se približava, pa ne možemo da budemo hladnokrvni, tako? Šetamo kroz šumu i vidimo medveda. Ne možemo sad da budemo hladnokrvni, kaže nećemo se uzbuđivati. Ne, moramo se uzbuditi zato što ako se ne uzbudimo pa ne odreagujemo, ne sklonimo se od medveda, ne pobegnemo znači od medveda ili nekako se ne odbranimo, a medved će nas verovatno napasti. I to će biti mnogo gore posljedice nego kad bi se uzbudili. To je logično. Znači u tim slučajima kad preti neka neposredna opasnost od nečega, moramo da se uzbudimo, da nam jurne krv, da nam prostruji, šta se onda dešava? Onda se luči adrenalin, krv ga distribuira kroz telo, dolazi u mišiće i mišići su onda spremni za reakciju. To je znači od kad je čovjek nastao, od kad je sveta i veka, tako je bilo. Kad je neka opasnost, adrenalin prostruji, uzbudimo se i onda brže reagujemo.
agilniji smo, sposobniji da se odbranimo. U tim situacijama uzbuđivanje je dobra stvar, da bi, znači, sačuvali go život. Međutim, u svim drugim situacijama, da kažem u ovim socijalnim situacijama, koje su u 90 i nešto posto slučajeva, mislim, kad ćemo mi realno naići na medveda ili na lava ili na neku životinju ili na neku opasnost, to se jako retko dešava, realno. Mislim, dešava se u realnom životu, ali u praksi se i teorijski veoma se retko dešava. Mnogo smo više izloženi ovim društvenim, odnosno socijalnim problemima u odnosima sa drugim ljudima, zatim smo izloženi stresu i uzbuđenjima oko egzistencije, znači oko zarađivanja para. Većina ljudi je oko toga zabrinuti su za budućnost. I nervozni su, napeti su. Vi kad bi merili pritisak stalno i bilo, odnosno onaj puls, kad bi merili stalno, videli bi kad imate negativne misli, kad ste opterećeni s nečim, da se to menja i da to bude vrlo loša situacija u organizmu. Svaki dan preživljavati tako lošu situaciju, to je dugoročno gledano pogubno. I tako se ruinira organizam, tako se brže stari. To su mikro stvari koje se dešavaju svaki dan, malo po malo. Kao što voda, sunce, vetar, kao što krune, onaj kamen. Tako je ovo kruni nas. Kruni nam život, kruni nam zdravlje. Malo po malo otkida od zdravlja. Treba da se zaštitimo. Pored, naravno, adekvatne ishrane, vežbanja, otklanjanja stresa, znači trčanje je jako bitno. Treba da stvorimo konstelaciju u mozgu takvu, da se istreniramo, da možemo da se nosimo sa stresovima i da otklonimo negativne misli. I to je vrlo jednostavno. Tu znači upotrebljavamo logiku. Ako ne mogu u vezi neke stvari da uradim ništa da je popravim, znači to je van mojih mogućnosti, ne vredi mi onda da se nerviram oko toga. Primer, ne mogu da uradim ništa protiv globalnog otopljenja, protiv globalne promene vremena. Ja kao pojedinac ne mogu da uradim ništa. Naravno, mogu da pazim na okolinu, koliko ja mogu, ali to će stvarno biti vrlo minoran uticaj. Znači, realno ne mogu da uradim ništa. I ne vredi mi oko toga da se nerviram. Moje nerviranje neće ništa tu promeniti. Mogu da pričam drugim ljudima, da agitujem da ne bacaju smeće, da očuvavaju okolinu, to je sve u redu, ali konkretan neki postupak ne mogu da uradim da bi to na mah promenio. I ne vredi mi da se nerviram oko toga. Za neke stvari koje možete da uradite, recimo primer, nemate posao, ne zarađujete dovoljno. Ako ste indolentni i lenji i stalno ležite i nećete da mislite o tome, znači to vas griza, ali vi otklanjate te misle, nećete da mislite o tome, neće vas ništa ponukati, neće vas ništa poterati na akciju. Ležat ćete tako i dalje. Zato što ste stvorili sliku u svom mozgu da ne treba da se nervirate, dobro kako ide, to je viša sila. Ne, u tom slučaju isto treba da se nervirate, da se uzbudite, da bi se pripremili za akciju. Da bi opet adrenalin prostrujao kroz telo i da bi se pripremili za akciju. Jer ćete onda početi da tražite posao. Angažovat ćete se, gledat ćete na internetu neke ponude, usavršavat ćete se i tako dalje. Znači, ako ne možemo da uradimo ništa spram nekog problema, ne treba da se nerviramo. Ako možemo da uradimo nešto, onda ne da treba da se nerviramo, nego treba da se angažujemo. A u tom slučaju
nerviranje, razmišljajući o tom problemu, će nas potaknuti da počnemo da nešto delamo u tom smeru. Ali generalno gledano, definitivno, svako nerviranje i svako uzbuđivanje, čak i bilo ono pozitivno, definitivno nisu dobri za zdravlje. Kao što sam već rekao, utiče loše na kardiovaskularni sistem. Tu su pikovi znači nagli skok i pad, recimo pritiska, krvnog pritiska, i on vrši pritisak na zid krvnog suda, pa popusti, pa pritisak, pa popusti. I to je znači trošenje tog krvnog suda. To je kao auto sad kad uzmete pa zaletite se do maksimuma, pa ga onda spustite, brzinu mislim, pa opet do maksimuma pa spustite. Tako ćete uništiti auto vrlo brzo. Znači šta je bitno? Uravnoteženost, balans, konstantan, normalan krvni pritisak, normalan puls, bez suvišnog uzbuđivanja. To vam je kao kad terate auto, recimo, u 5. brzini 90 do 100 na sat. Najmanje će onda trošiti, a vi ćete moći sa jednom količinom goriva najviše da pređete. Što u prevodu znači onda će vam život mnogo duže trajati, ako to prenesemo na čoveka. Oni koji se ne uzbuđuju, koji su flegmatični, koji su stalno isti. To ne znači da ne treba da se raduju i da uživaju u životu, ali umerenost je jako bitna. Najdugovečniji su ljudi koji žive, kojima je svakodnevnica pomalo dosadna, ali nađu neku zadovoljstvo u toj svakodnevnici. Nije život uvek neka avantura i nešto da vam se dešava, nešto grandiozno kao u filmovima. Nije život film. Znači, nije život film. Život se sastoji od sitnica, od svakodnevnih sitnica u kojima možete uživati. To su male stvari, znači sednete, pa ne znam, popijete čaj, fokusirate misli, popijete kafu ko voli kafu, pojedete nešto što vam se sviđa, neobavezno prošetate, pustite misli na pašu, što kažu, mozak na pašu, opušteno. Znači, da ste opušteni, to je jako bitno. Na taj način ćete biti zdraviji i duže ćete živjeti. E sad, kako doći u to stanje? Kad smo okruženi, non stop smo okruženi svim i svačim. Kao prvo, ja sam recimo izbacio televizor. Skoro uopšte ne gledam televizor. Pogledam šta me zanima na internetu. Primetio sam te se pojavi ovo na televizoru, te se pojavi ona serija, te, ne znam, dnevnik, te ovo, te ono. I uvek imam nešto što moram da pratim. Ne moram ništa. Sve je to nebitno. Ne mora se ništa pratiti. Mnogi ljudi žive bez televizora, pogotovo u sadašnje vreme. Na internetu pogledajte šta vas zanima. Znači, nađete sadržaj, ciljano tražite šta vas zanima. A ne ono što vam nude drugi. I vi morate da gledate televizor, znači da kažemo sekvencijalno, šta vam oni nude, deo po deo, ne možete sad da preskačete. Dobro, sad u današnje vreme i čak i to može. Znači možete da se vratite šta je prošlo već na programu, pa ako imate, ne znam, te mogućnosti tehnički, možda se vratite pa da pogledate, to je onda već slično internetu, ali klasično gledanje TV-a, da pratite onako kako vam oni serviraju to sve, pa ako vam se ne sviđa, pređete na drugi kanal, na drugom kanalu reklame, pa na treći neki kanal pređete, tamo počnete da gledate neku emisiju koja vam je zanimljiva, onda u pola opet dođu reklame, pa se vratite na onu prvu emisiju, na onom prvom kanalu, pa ona već prošla, pa se izgubite jednostavno. Promenite 3, 4, 10 kanala, vi se izgubite, vi ne znate šta ste gledali. Brdo informacija vam uđe u glavu, brdo nekih podsvesnih informacija, kojih čak i niste svesni.
kojima se u stvari ispira mozak. To su subliminalne poruke. Znači, dobro, o tom ću napraviti poseban video. One se provlače kroz reklame, kroz filmove, kroz sve sadržaje koji se puštaju na TV-u ciljano, da im indoktriniraju ljude, gledaoce, da ih izmanipulišu i to na nesvesnom nivou. Vi niste ni svesni da ste to videli. Recimo sad primjer neka robna marka, neću sad da imenujem jednu, nije bitno, jednostavno u filmu nekom, pojavi se tamo negde na nekoj zgradi u daljini, vi sad vidite glavnog junaka, ali tamo negde u daljini nekoj zgradi piše logo te firme, primjer, onako diskretno. Pa u drugoj sceni isto tako. I vi ni niste svesni, a već vam se urezalo u mozak logo te firme, odete posle u samouslugu, povežete to sa tim što ste gledali na nesvesnom nivou, vi automatski hvatate taj proizvod, stavljate ga u korpu i kupujete. To je subliminalna poruka. Ali kažem, o tom ću jednom detaljnije. I svi ti sadržaji sa TV-a, bombardovanje tim informacijama, veoma loše utiče na naš mozak. Jednostavno, kapacitet našeg mozga je velik, ali ne toliko velik za sve i svašta. Znači, moramo da selektujemo šta hoćemo da gledamo, šta nećemo, šta nas zanima, šta ne. Znači, nameću nam se neki sadržaj koji možda i ne želimo. Ovako na internetu, hoćete, ne znam, u vezi muzike nešto, vi onda tražite muziku. A tamo, kažem, kako vam nude, tako gledate. Kao prvo, znači, televizor loše utiče na zdravlje. Jednostavno postajemo zavisni od njega. Ima ljudi koji gledaju po 10 sati televizor dnevno. Sve što oni serviraju, oni gledaju. Ljudi postaju ko zombi, samo gledaju to, posle ih nešto pitate, samo ponavljaju to što su vidjeli na televizoru, jednostavno nemaju više svoje mišljenje. I to ne valja. I to utiče na nivo uzbuđivanja. Znači, oni tačno manipulišu s tim emisijama ljudima. Te stave nešto što će da uzbudi ljude, pa onda posle da ih smiri, pa opet da ih uzbudi, pa da ih smiri. To ne valja. Znači, jednostavno, za zdravlje, za psihofizičko zdravlje, ne samo psihičko, nego i fizičko zdravlje, to ne valja. Šta treba da radite? Izbalansirana ishrana. Znači, to isto mnogo utiče da se smirimo, zavisi šta jedemo. Ako puno jedemo mesa, bit ćemo uznemireniji. Ako jedemo biljnu hranu, ona će da nas smiri. Bavljenje sportom, pogotovo sport kao trčanje i šetnja na duge staze, i trčanje na duge staze. Gde ima puno kiselnika, to isto smiruje živce. I rad na sebi. Može meditacija. Šta je meditacija? Meditacija, ovako kratko rečeno, meditacija vam je da pokušate da ne razmišljate ništa, ni o čemu. Pričat ću i o tome u jednom videu posebnom. Znači, meditacija vam je da se fokusirate na jednu tačku i da pokušate da sklonite sve misli iz glave. Jer misli vas opterećuju, to što mislite vas uzbuđuje. Na ovaj ili na onaj način. A vi ne treba da se uzbuđujete, treba da budete uvek isti, opušteni. Vi ako imate bilo kakve misli, čak i pozitivne i negativne, vi ćete se opet uzbuditi. Ako merite pritisak, vidjet ćete da vam skočuje pritisak. Puls da vam je ubrzan. Znači, treba da izbacite misli uopšte, barem u tom periodu kad meditirate. Poenta je da ne mislite ni u čemu, da nekako sebe izdresirate, da istrenirate sebe, da ne mislite ni o čemu. Pogotovo pred spavanjem. Lezite, mislite na nešto neutralno. Mislite, ne znam, na plavo more, na površinu mora, mislite na čist vazduh, gde nema ništa. Mislite, recimo, na neku gustu zelenu šumu. Znači, uglavnom, eto, neku prirodu, gde ništa ne štrči, gde se ništa ne ističe, onako je sve, da kažem,
ili je zeleno, ili je plavo, tako neke boje prirodne koje smiruju čoveka. Nemojte misliti ništa ni pozitivno ni negativno. Ništa što će vas uzbuditi. I onda ćete tako zaspati. Neko, recimo, pre spavanja nešto broji ili računa ili šta znam, pa se tako uspava. Uglavnom, brojanje, to je neki ritam. Znači, ako se razmišlja u smislu nekog ritma, to obično čoveka uspavljuje. Ali poenta je da istrenirate sebe čak i ako dobijate neke spoljne nadražaje. Vaš mozak proceni da li vi to možete da promenite, da li vas to ugrožava. Prvo znači procenite da li vas taj spoljašnji nadražaj ugrožava. Ako ne, nikom ništa. Ako vas ugrožava, procenite da li možete da ga otklonite, da reagujete tako da ga otklonite. Tu opasnost. Ako možete, onda reagujte. Ako ne možete, isto vam ne vredi da se... Ako ne možete ništa da uradite protiv toga, nemojte da se uzbuđujete. Znači, poenta je što manje uzbuđivanja, ni pozitivnog, ni negativnog. I tako ćete očuvati duži i zdrav život. Voleo bih da iznesete i vaša mišljenja i vaša iskustva o ovome. Da vam kažem odmah, to uopšte nije lako meditirati i dovesti sebe u situaciju da se ne uzbuđujete, malte ne oko ničega. Mislim, to bi sad značilo da ste ono hladni ko led, kao neki robot i ne znam ja šta. To ne znači da vi ne osjećate i ne saosjećate. Ali pođite prvo od sebe. Vi ste sebi najbitniji. Što bi se vi kidali iznutra oko nečega, što ne možete da promenite? Ajde uzmimo sad primer, kad smo se već dotakli te teme, uzmimo na primer, posvađali ste se sa partnerom ili vas partner ostavio. I vi se nervirate oko toga. Šta bi trebalo definitivno da uradite? Znači da se ne nervirate oko toga, da vam jednostavno nije stalo. Ako zaključite da taj partner nije vredan toga, jednostavno objasnite sebi da vam nije stalo. Ili recimo da postavimo ovako pitanje. Tu ima 4 mogućnosti. Da se kidate u sebi, da se nervirate i kad recimo sretnete tog partnera negde na ulici, da i njemu pokažete da se nervirate. To je jedna mogućnost. Druga mogućnost je da se nervirate, ali kad sretnete partnera da mu pokažete da se ne nervirate, da mu lažno prikažete to. To je druga mogućnost. Treća mogućnost je da se iznutra uopšte ne nervirate, a i da pokazujete da se ne nervirate. I četvrta mogućnost da se ne nervirate iznutra, a da pokažete da se nervirate, kao lažno da prikažete da se nervirate spolja. U nekim situacijama, ako smatrate baš da bi bilo od koristi da partner misli, zavisi od partnera, tog bivšeg, kod nekog pali da on vidi da se vi nervirate, onda će pomisliti da vam je stalo. I onda će možda hteti da bude s vama ponovo. Kod nekog bi to bilo kontraproduktivno. Kod nekog pali da pokažete da se ne nervirate uopšte, da vam nije stalo. Onda će to da ga pali i onda će baš pošto po to hteti da bude s vama. Ali to je sve nebitno. To je znači samo vi indukujete njegovo mišljenje svojim ponašanjem. S tim da li pokazujete da vam je stalo ili nije. To ono što vi pokazujete prema spolja. Ali mnogo je bitnije šta vi osjećate iznutra. Definitivno, ali definitivno je najbolje da ne osjećate ništa. Znači da ste indiferentni. Jeste to malo sad, da kažemo, ne emocionalno, a emocionalno, jeli? Ali za vaše zdravlje bolje da se ne grizete. Znači da ste indiferentni, da ste hladni, da ste opušteni. Ne samo u vezi veza i partnera i to, nego u vezi svega i u vezi posla. Recimo zvao vas je neko za posao i sad vi možete njemu da pokažete da vam jako stalo
do tog posla ili da pokažete da vam i nije stalo. To sad sve zavisi od tog čoveka, možda je tog poslodavca, možda je bolje da mu pokažete da vam je stalo, a negde možda je bolje da pokažete, da tvrdite pazar, pa da pokažete da vam nije stalo nešto, da imate još i drugih mogućnosti. Ali definitivno, iznutra u sebi, ne treba da se nervirate. Vi ako se kidate i kad dođete kući, ako vam nije dobro, koliko ste se iznervirali, to definitivno ne valja za zdravlje. Mislim, tako nećete daleko stići. Morate da radite, da iznutra očvrsnete i da jednostavno sebi objasnite da to ne vredi tog nerviranja. Kao što sam rekao na početku videa, zdravlje vam je najpreče. Znači, samo iznutra da ste stabilni, čvrsti, uvek isti, bez velikih fluktuacija, bez nerviranja, bez uzbuđivanja, ni u pozitivnom, ni u negativnom smislu. Jer u pozitivnom bilo je slučajeva, ljudi dobiju na lutriji. Dobije na lutriji i sav srećan i dobije šlog. Ili dobije infarkt i umre. Šta mu onda vredi što dobije na lutriji? Znači, samo polako i opušteno. To je bitno za zdravlje. Znam ja da to vi sve znate, uglavnom, ali nije zgoreg da se to podcrta i naglasi. Ako vam je video bio od koristi, lajkujte, delite i prijavite se na moj kanal, a mi se vidimo u nekom sledećem videu. Prijatno!